Pare prijatelja, malo krivo bre, krivo ću bre. Hoćeš da daš pare prijatelju, mare. Kada ti misliš bre? Samo da jedeš jajca. Ne bre, ti glupo je. Gle, ne smiješ da uđeš bre. Aha, da. Ne smiješ da uđeš. Samo treba... Bre, Nele. Nele. Jebi ga. Može, ajde. A čekaj, ajde. Pa šamari ga sad, ajde. Čekaj. Daj me ne smej se. Znaš ti bre, ko sam bre, ja bre, znaš ti, ajde bre. Pa to oni ni glupani. Ajde bre, ajde. Pa ti dunem, je to. Ali neće, ovako prvo si ti sam i onda ću ti dunem, to je dobro. Pare mali, a? Mali si bradu. Mali si bradu, a? Ti si mali. Ti si mali si bradu. Digni ruku. Kaži. Sagni, ajde. Milan si u oko skupio stavio. To je to.